programa što smo planirali za školsku 2020-2021, to jest 5 odeljenja. Upisujemo 5 odeljenja, odnosno imamo učenike. Uglavnom je to njihova prva želja. Zadovoljni smo upisom. Naglasio bih to da recimo na prirodno-matematičkom smeru je donji prag preko 90 poena, 91. Što se bilingvalnog odeljenja tiče, tu je prag još viši, odnosno oko 94 poena, ima poslednji iznad crte. Jako dobro nam je i generacija učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, a imamo nekoliko slobodnih mesta na društveno-jezičkom smeru. Sve u svemu zadovoljni smo jer smo ono što smo planirali u stvari i upisali. Evo, ostalo još nekoliko sati do kraja prvog upisnog roka. Još 8-9 učenika nije došlo, ali doći će sigurno do kraja dana. Drugi upisni rok je... Da pojasnimo, to je zbog one mogućnosti da se prijave elektronski. Tako je, tako je. A drugi upisni rok je u ponedeljak 13. jula.